interaktivne kuglice, izvlačite pitanja, sami se zapravo birate kakav ćete, ovaj, mislim, koje pitanje. Izvlačite i na to proveći pitanje dajete odgovor. Da, krećemo od, hoćemo od Milice. Tako je. Sada imamo šta su ponude. Dajem ti celu ovu činiju, uzmi. Mm-hmm. E sad ćemo da vidimo koje ponude mogu... Šta smo ti spremili? Tako je. Skala, krinč, macani ili žiri? Izlačiš tri. Trojka. Okreni kao ono Suzana Mančić, kreni u kameru da ima je li trojka. Izvlačiš loko. Vratila je već. Dobro. Ovako. Macani. Navedi, da, navedi dva najbolja frajera sa domaće javne scene. Aha. A to ne sme niko da bude večeras u studiju. Ti se ne računaš. Ti se ne računaš. Znam, ali da, ja bih odmah da to izbegnemo, jer to je... Pa, na primer... Pa, teško ti je ovo pitanje. Pa, Boga mi, jeste najteže. Da, glupa su vam pitanje. Neću ovako najbolje. Ja sam skoro davala neki intervju i rekla sam da postoji jedan čovek. Ne znam ga lično, znam ga... Znam ga sa Instagrama, videla sam ga na Instagramu. Jako lep čovjek, zove se Dušan Šušnjar, on je model. Ima ženu, decu i tako dalje. Dobro, pričamo naravno o fizičkom izgledu, tako je. A drugi može da bude, pa na primjer, Miloš Timotivić. Pa može, ok, lepo. Na Instagramu ja mogu se napucati, znaš kako mogu da izgledam na Instagramu? E, pa napucaj se. Hoćeš da kažeš da Miloš ne izgleda tako uživo? Ne, Miloš izgleda isto lepo uživo. I na Instagramu, tebe trlema neka uvatila. Pa da, trlema me uvatila neka. Sad ću da stavim ovaj face up, da se napucam, da sijam na Instagram, nećete moći gledati moj profil. Kao sunce da gledaš direktno. Da se ispeglam. To se čeka. Ko okay. Sad? Dekiju, daj. E, pomoći ćeš mu. Yes. Deki za vas može da bude, sad ćemo da vidimo. Sad ću to vam pročitam. Svađa, mamurluk, merak ili. Lele. Šta, da. Ili. To je broj 4. Broj jedan. Svađa. Kad si se posljednji put posvađao sa Saletom i oko čega? Evo, juče baš oko para zakino me. Znaš kao, najgore. Sad nešto najgore, ono, o čoveku. Vidi, mi kad smo bili mali, kad smo i tineđeri bili, mi smo se peglali, znači mi smo se tukli, aj zdravo, ali mene je nerviralo to što Sale nikad nije hteo da se bije na fair, pa ko koga, razumeš. I uvek sam ja bio vođa i uvek sam bio nešto jači, znam da je ovaj, majka jednom pitala, što je tebi Saša to toliko plavo oko vrata? Kaže, davio me Dejan. Čekaj, da li sam sad dobio potvrdu da si jači od Saše? Pa ne znam, on je nekako išao linijom manjeg otpora. On kaže, ako me udariš, mi sami kod kuće, majka je radila, tata bio u inostranstvu, i on kaže, ako me udariš, toliko ću da vičem da će sve komšije da dođu da pitaju šta mi se desilo. Znači ucena. Da, znači i to ucena. Mene iznervira i onda je gotovo. Onda je i onda stvarno se to i desi. Ali tako stvarno, ali stvarno tako, ja sam blizanac. Jesi ti mlađi ili stari? Ja sam mlađi 5 minuta. Pa mi mlađi, mi smo izgurali napolje prvi. A to je malo bilo bitke i onda... Ljuma se zna koje to. Znači, opstaju. A tvoj blizanac je muško ili žensko? Muško. Jel ličite baš? Ne. Ne? Uopšte ne ličimo. Deki, jel imaju sad neke svađe? Ne. Sad ne govorimo već 2 godine. Šalim se, lupa gluposti. Pa ne, kao, ne možemo posvađati kad ne govorimo. Lupa, ne zaboravite ovo sve. Ne, sad je bio, pričat ćemo i o tome. Koncert Saleta u Novom Sadu, gde sam ga ja iznenadio, bio specijalni gost, bilo fenomenalno. Ja bila i Edita, da. Stvarno? Bila super, da. Bila fenomenalno. Ja bi bio, ali mi nije zvao Sale, tako da čujem da je bilo super. Zvat ću te ja, sledeće. Najavi se za arenu, tamo. Tako je. Da nastupaš, kao pred grupa. Tačno, ne, nešto je bilo super. Ja napravim koncert u areni, ali stvarno pozovem sve najjače mene kao gost. I ne može niko da te odbije i dođe ljudi zbog drugih. Pa ne, i to bude, svi. Što da ne, napunit ćeš svakako. Pa, ko je sve punio arenu, realno. Edita. Da vidimo šta imamo za tebe ponuđeno. Ajde. Da ću promašati. Na ekranu rasejana, predmet rasprave, skretnica ili familija? Dvojkica. Dvojka? Da. Da li si se nekad potukla sa partnerom ili si ga možda gađala nekim predmetom? Do sad, kad sam bila mlađa, da. Sad, kako sam starija, ne. Kad sam bila mlađa, da. Ko nije, realno? Da, ko nije, mislim, da. Poleti neka šolja, čaša. Edita, samo moram pokloniti taj imidž. I to, kako se to zove? Brnjica. Brnjica, da, manifestujem duet sa Nućijem, pa sam zato stavila. Stvarno? Da. Pa mogu ti ja završiti.
I pesmu. I pa nemam, pa ne mogu, ne. Ja to ne bi se mešao, ja nući u to, ništa. Ali ja ne znam, ja ne bi mogu to da držim. To je brnjica. Jel to skidaš? Ne bi stalo. Ne, ovo je... Probušan sam, jel ti u disanju, u higijeni, u mivanju? Sama sam kući sad kad sam kretala kod tebe, rekao je nešto i da. Ali ono, kad ništa ti ne ometa, umivanje je to... Ma ništa, kakvi. Higijenu nosa kad staviš fiziomer? Ne, sve. Ok, ništa. Može, Amidžiću, kad imaš 50 godina? Pa pitam te praktične stvari, šta? Fizio. Pa zanima čovjeka. Da. Nermine, da vidimo šta imamo za tebe. Dobro, pa ne. Koska. Gde si bila kad sam bio Niko, obožavateljka ili loženj? Tri. Obožavateljka. Navedi najčudniju poruku ili sliku koju si dobio od neke obožavateljke. Najčudniju poruku i sliku? Pa, ili. Šta vas više zanima? Mislim da gledalci zanima s oba, tako je. Uvek kad pitaš oba. Da. Pa, mislim da svi znaju. Zakopčana do grla. Da, zakopčana do grla. Da, misliš golu sliku si dobio. Da. A poruku? A poruku... Ispod te slike nema šešir. Tako. Nemam šešir. Šta misliš, taj evo ispod da se... Da. Evo tatice. Nemam šešir. U redu. Ok. E, sad rade. Rade. Ovo me zanima. Da vidimo. Ovo me zanima, ja. Da. Sve nas zanima, sigurno. Propite. Sad ćemo da vidimo šta... Aha. Loš, kolega, ljubomora ili maraton? Aj, biraj. Misli se na pravi maraton, ne plaši se. A loš? Sve u redu, može. Koji je broj? Ljubomora. Tri, opa. Navedi situaciju kada si imao najveći izljiv ljubomore prema partnerki i obrnuto. Kada je ona ljubomorna? Dakle, ja... Ja nisam ljubomoran. To moram da napomenem, tako da ne mogu da navedem. Nemaš izljive, dobro. Ali hoću da znam. Gde si bila, šta si da sad. Nisam ljubomor. A stvarno nisam. Mislim, možemo da pitamo te devojke. Ne možemo sad. Misliš Dunju. Ko ostane sa mnom u društvu posle, možemo da zovemo. A ispad ljubomore njene, to je uvek bilo. I bit će. Verovatno, pošto ste žene takve. Ali dobro, nema veze šta. Ali jednom, kad sam bio sa jednom, davno je to bilo, pre možda 6 godina, bio sam sa jednom glumicom, ne bih je imenovao, da ne bude da kao ona posle priča. Poenta je bila, nešto smo se nalazili u kolima, ja sam se nepropisno parkirao, ja sam hteo da rešim to, tu ispod taj ljubomor. I ona je nešto tu meni spočitavala i tako dalje. I ja sam mi rekao neke ružne stvari i nebitno. I kucao je ovaj čovjek iz komunalne policije. I rekao je, ja sam otvorio prozor i on kaže, šta radiš ovde, kao ovde ne sme da se parkira. Ja kažem, pa okej, sve razumem, nego raskidamo, razumeš. I on kaže... A on kaže okej on. Ne, ne. Imam ja svojih problema. Ne, on kaže, mene ne zanima kao da li vi raskidate ili ne raskidate, kao nepropisno si parkira. I ja kažem, čovječe, raskidamo. I on kao, ne zanima me, jel shvataš da moraš da se pomeriš s ovog mesta. I ja mu kažem, alo, jel ti shvataš da ja trenutno raskidam? I on kaže, okej, raskidajte. Ja se okrećem ka Sonji. Ajo! I kažeš joj, jako ličiš na Draganu. Šta se desilo na kraju? Ovo si sad se opirao djevojku. Niko ne može ko što može sam se. I šta kaže Olja ta? Niste dobro čuli. Ne, nije Olja, Sonja. Dobro, okej. Sad kad sam već rekao, koje godište te živi. A Sonja tu, telo popustite. Vojislava Ilića, 12, svi stojimo. Pa znaš, Olja. Jel te odneo pauk? Šta je bilo na gredu? Ne, ja se okrenim kad joj i ona kaže... I ona kaže, a raskidamo? E, raskinuli smo. I nebitno, izašla napoj. A nebitno, uglavnom, vrat svoje kuglice, Nermine. Završaj. I odlazim. Jeste, i odlazim i ja.